Dođi. Dođi, zvijeri. Dođi. Vidi ovo, umeš ti sa zvečicama, a? Kako maže? Otkud ti ovaj? Našla sam ga u parku. Ko imene? Ja kad opsujem, to je onako. Ti kad ga izvališ, to ko da je za prave. Dobro, ja neću više da psujem. Ti nemoj da sereš. Važi? Važi, jel? I za Bobu. Profesore. Znate, moj muž, on je policajac i za 10-ak dana ima jedan ispit u Ustav Republike Hrvatske. More ga svi znat ko pjesmicu. Oprostite, ali zašto Srbin? Zaljubila sam se. Stavite ruku ispred sebe ovako. Ovo je znanstveno dokazano, povezano sa različitim centrima u ljevoj i desnoj polovici mozga. Dakle, idemo